Buđenje za Nodija. Vedar je i veseo dan u zemlji igračaka i svi su već ustali i pošli svojim poslom. Osim Nodija. Ko bi mogao da bude ovako rano? Dobro jutro, gospođice Roza. Otkud vi ovako rano ujutru? Nije rano, Nodi. U stvari baš je kasno, ili bolje rečeno, ti kasniš. Ja? Tako je. Trebalo je jutros da podigneš moje kornete za sladoled za železničke stanice. Pošto ih nisi doneo, niko jutros nije mogao da kupi ni jedan kornet, a ja sam sama morala da idem do stanice da ih donesem. Nije kasno. U stvari, tek je 5 sati ujutru. Vidite? Ne, skoro je vreme ručka, sati se sigurno pokvario. Ne kuca. O ne, i jeste pokvaren. Gospođice Roza, još danas ću da ga popravim, a onda ću sutra da odem po nove kornete za vašu radnju. Obećavam da se neću uspavati. Neću. Nadam se, Nodi. Hajdemo u tiću. Moramo brzo u garažu gospodine Iskre da mu odnesemo moj jedini satić na popravku. Ne želim ponovo da zakasnim, a car Roza će se zaista naljutiti. Neću kasniti, stalo mi je jako, dolazim na vreme i uvek je to tako. Uvek kasniti, to je ružno jako, zato tačan bit ću ja i uvek je to tako. Aha! Nodi, shvatio sam zašto tvoj sat nije jutro zvonio. Zašto? Pokvaren je! Ne čuje se tik, niti se čuje tak. To znam i sam. To je izazov. Sviđa mi se, ja mogu sve da popravim. Sjajno. Za par dana. Za par dana? Pa, dobro. Ali kako ću sutra da se probudim na vreme, gospodine Iskra? Gospodine Iskra? Možda mogu da pozivim sat od Mece Tesi? Tesi, čekaj mene. O, zdravo, Nodi. Čupko i ja smo pošli da se igramo u parku. Hoćeš sa nama? Hvala, Tesi, ali moram nešto da te pitam. Mogu li da pozajmim tvoj budilnik da se sutra probudim na vreme? Žao mi je, Nodi, ali ja ne koristim budilnik. Nemaš budilnik, ali kako onda ustaješ tako rano da nahraniš piliće? Lako. Čujem Petla. Kad on počne da kukuriće, znam da je vreme da ustanem. To je sjajna ideja. Tesi, šta misliš, da li bi mogla da mi pozajmiš tvog Petla? Naravno, Nodi. Ajde. Da vidimo. Obično držim budilnik ovdje na noćnom stočiću, tako da ću sada tebe tu da stavim. Dobro, gospodine Petle. Hajde da vidimo. Ne. Ti stoj tu i kukuriči, nemoj da stojiš ovdje da mi kljucaš zvonce na kapici. Ovo nikada neće uspeti. Neću moći noćas da spavam sa petlom na glavi, a ako ne mogu da spavam, kako bih mogao da se probudim? Ej, Nodi, jesi kod kuće?
pomoć. Zdravo, Nodi, šta je bilo? Trebalo je da podignem kornete za sladoled, ali mi se pokvario budilnik. Ne smem sutra ponovo da zakasnim. Ne smem. Nodi, imam ideju. Ja živim odmah do tebe. Što ne bismo vezali kanap za tvoju nogu, pa kad meni zazvoni sat, ja povučem taj kanap da probudim i tebe. Tako je. A kad osjetim da ti vučeš kanap, znaću da je vreme da ustanem. Oh, hvala ti, Trbo. Nema problema. Povući ću te sutra. Šta ako kanap pukne kada ga treba povuče? Bolje da proverim. Ovaj deo je u redu, kao i ovaj. A i ovaj. Nije loše. Dobro. U redu. Pa ovo je dugo trajalo. Ali izgleda da je sve u redu. Sad mogu da se vratim na spavanje. Šta ako Meca Trba ispusti konopac? Ako ga ispusti u snu, možda ujutru neće moći da ga nađe. Bolje da proverim da li mu je još uvek u ruci. Jao! Nodi, upravo si mi izvuku iz kreveta. Izvini, Trbo. Samo sam hteo da proverim da li još uvek držiš konopac. Držim ga i vrati se na spavanje. Možda je moj krevet suviše daleko od Trbine kuće. Primaći ću ga bliže prozoru. Ne mogu da zaspim. Znam, popiću šolju toplog mleka. To uško radi kad ne može da zaspi. Jao! Možda mleko i nije baš bila tako dobra ideja. Da li je to ponovo Meca Roza? Probudi se, Nodi, probudi se! Nodi, opet si zakasnio. Kako je to moguće? Trba je trebalo da povuče ovaj konopac. I ja sam ga povukao, Nodi, ali bio pokidan. O ne, sigurno sam ga prekinuo sinoć kad sam pao s kreveta. Nemaš sad vremena za tugovanje, Nodi. Obuci se ili ćeš opet da zakasniš. Požuri, spavalice, voz odlazi za 2 minuta. Spreman sam, svi na stanicu. Požuri, požuri. Nema voza. O Bože, opet sam izneverio Maca Rozu. Zdravo, Nodi. Zdravo svima. Gospođice Roza, otkud vi? Brinula sam da bi mogao opet da se uspavaš, pa sam i ja došla na stanicu. Žao mi je što sam vas ponovo izneverio, gospođice Roza. Ne brini, Nodi. Nisi ti zakasnio. Ti si stigao na vreme. Danas voz kasni. Moji korneti za sladoled neće stići pre ručka. Trebalo je da spavam.